Ja sam behind the scenes. Isplati svako žicu. Ja sam Inception BTS. Poslaće na materijal. Idemo da se fotkamo, da budemo lepi modeli. Da budemo kao Joe Nation što je na Instagramu, beauty travel vlogger. Ja pokušam da zadržim ovo stabilno, ali putevi su malo nestabilni kod Singera. Malo. Dobrodošli u novi vlog. Evo nas u BG-u i sad smo vidjeli reklamu za Future Park i vidite koju su fotku iskoristili. Noć veštica. Frick yeah! Sub za sub. Sub za sub. Kada snimaš? Snimam. Sub za sub. Sub za sub. Sub za sub. Ko može? Može. Sija moju zvezdu Danicu. Samo sijaj. Zvezda Danica. John Bain, zašto vas nema? Nisam to ja. Dobro. Sport bili torba. Ej Irina, šta radiš? Ništa vežem. Vezuješ? Imaš što imaš da kažeš? A? Što imaš da kažeš? Dobila sam danas 5 iz istorije. Wow! Šomi Bura Zengija oblači se u gospodina Darth Vadera. Ovdje imamo neke poznate face, evo ga vamo, gospodin Jastrštajn, baci pet, brat Jastrštajn. I ovo je čovek, gospodin Stefan, koji u očima mu se vidi da je sva oprema koja treba da bude upotrebljena, zar se ne varam. Ovo je veliki glavonjak. Znači, koliku glavu imaš? Maro. To? Znači mi zen-sens, znači malo gledam napred, to isto ovako. Pogledam u tebe. Treba neki gest. Dobro. Aha, dobro. I onda... Dobro. I izgovorim Maro. Treba li Maro nekim posebnim tonalitetom? Dobro. Maro! Maro! Stani u redu sa mojim disanjem. Ti! Uzmi ovaj mikrofon i dođi umjesto mene, ja ću biti ispred kamere. Ti ćeš ostaviti zilbericu i počet ćemo da snimamo. Spremno, ajde. Vidi kako sluša, vidi kako radi. Koliko košta, daj Kostin. Tipa da ne sluša. Ćeš lupiti subscribe na YouTube kanalu Jastrštajn. Ja ću lupiti
Doći ćeš na JediCon 9. decembra. Doći ću na JediCon 9. decembra. Na vrh brda bura zvrba mrda. Šta? Ne mogu to! To je to. Ja sam behind the scenes. Isplati svaku žicu. Ja sam Inception. Kako Stefan, na kom stoje tu kojim uglom ja ga uhvatim se ne vidi iz uberice. Da, ne mogu. To fizički mogu. Nemoj, znači ti samo radiš s njom, sad ćemo da rešamo se. I hvala puno ljudima iz Džedajskog pokreta koji su došli čak iz Niša u svim ovim kostimima, tako da hvala puno na rekvizitima. Nego, imate li vi neki sajam, festival koji pravite? Još te kako pitaš. JediCon, 9. decembar, oficirski dom. Pop žanrovski sajam, prvi put u Nišu. Najveći na svetu. Opa, u galaksiji. Čekaj, će to biti samo Star Wars ili još nešto? Sve! I naravno, dođite, neka sila bude s vama.